prijatelji emisije. Vaša životna deviza. Ima lepše stvari u životu nego što je pozorište. U izgradnji je. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Na ljude sa kojima sam radio i koji su hteli da rade sam. Na kontinuitet. A zbog čega se kajete? Na neke ljude koje sam uvredio, a koji su radili sam. Zbog nepropuštenih prilika. Opišite jednim pridevom pozorišnu scenu u Srbiji. Preširoko. Jednim. Teško je jednim. Šta spaja, a šta razdvaja pozorišne scene u Srbiji i Makedoniji danas? Spajaju Nikola Ristanovski i Aleksandar Popovski, a razdvaja granica, glupost i ksenofobija. Spaja puno toga, a ne mislim da nešto razdvaje. Postoji li danas pozorišna jugosfera? Samo u mislima. E, to možemo utvrditi integralnim proračunom. Koliko vi sarađujete sa pozorištima u zemljama bivše Jugoslavije? Dok sam bio u poziciji da odlučujem, jako intenzivno. Koliko god mogu. Kako vidite položaj Beograda na evropskoj pozorišnoj sceni? Pa bez obzira na časne izuzetke i svetle trenutke, prilično nevidljivo. Nemam dovoljno informacije. Kako vidite Atelje 212 nekad i sad? Nekad veliki ljudi koji su napravili jedno ime, danas veliko ime koje pokušava da napravi ljude. Kao mit. Šta preporučuje vašu novu predstavu gospoda Glenn Bevy u Ateljevu? U ovom trenutku marketing, kad izađemo, ljudi. Da li oni koji gledaju, da li oni koji su unutra. Ljudi. Kako gospoda Glenn Bevy korespondiraju sa sadašnjim vremenom? Pa veliko delo, veliki pisac korespondira sa svakim trenutkom i tada kada je napisano i sada i bit će i u buduće. Na način meni sasvim nepoznat. Vaša najdraža replika iz Glenn Bevyjih? Bio je dobar i plemeni čovjek, Bog mu daj duši lako. To će publika da kaže. Koliko je za vas bitan društveni angažman u umetnosti? Pa mislim da je lično bitan, a pitanje je koliko je delotvoran. Isto koliko je bitan umetnički angažman u društvu. Koliko je za vas važan sud publike, a koliko sud kritike? Važan jedan drugi sud, a pitanje koliko imaju smisla i koliko pogađaju cilj. Podjednako. Kako televizijski reality show programi utiču na formiranje kulturnog modela? Razarajuće. Brutalno, beskrupulozno. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Veliki spisak prioriteta. Sebe. Koju biste knjigu vi uvrstili u školsku lektiru? Mislim da još nije napisana, a da bi trebalo da se zove Istorija moga naroda u posljednjih 25 godina. Kako promeniti sebe? Šta biste rekli svom detetu ako poželi da se bavi glumom? Time što se ne možeš baviti, to moraš živeti, biti glumica jedno je od najtežih zanimanja na svetu. Da je možda ipak bolje da bude ministar. Pozorište ili film? Nedelj. Do ponedeljka film. Šekspir ili Čehov? Thomas Bernhard. Pitanje je sada. Vodka ili viski? In vino veritas. Viski. Vaše najupečatljivije iskustvo u saradnji sa drugim sagovornikom Dvougla? Što se prečutno razumemo. Treći minut drugog čina. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Što se bezrezervno daje. Sve. Šta mu zamerate? Što se bezrezervno daje. Baš ništa. Šta biste mu poručili? Ima lepših stvari u životu nego što je pozorište. Da bude kratak kao i ja, imamo probu. Prijatelji emisije.